Dom zdravlja će tokom prazničnih dana organizovati dežurstva. Zdravstvena stanica broj 4 od 7 do 12 časova dežuraće za svoje, a od 12 do 19 sati za sve osiguranike. Ogranci Aerodrom Bresnica i Stanovo radit će od 7 do 12, dok će zdravstvena stanica Stragari od 7 do 10 sati dežurati u ambulanti, a od 10 do 12 na terenu. Za novogodišnje i božićne praznike od 7 do 19 sati radit će i služba za zdravstvenu zaštitu predškolske i školske dece i omladine, kao i služba kućnog lečenja. Polivalentna patronažna služba dežura od 7 do 13:30, a telefonsko savjetovalište Deca Srbije od 7 do 19 sati. Apoteka Bubanj radit će neprekidno tokom svih prazničnih dana, dok će 1., 2. i 7. januara do 20 sati dežurati apoteke 1. maj i 29. novembar, a Avala i Stanovo od 8 do 13 sati. Apoteke u Topoli i Batočini bit će otvorene 2. januara od 8 do 13 sati. Vozila u javnom gradskom i prigradskom prevozu saobraćaće 31. decembra do 20 sati. Za Gradsku agenciju za saobraćaj 1. i 7. januar su neradni dani, dok će autobusi u gradskom i prigradskom prevozu 2. i 3. dana nove godine saobraćati po redu vožnje za nedelju i državni praznik. Na Badnji dan biće organizovani svi polasci za radni dan zaključno sa 20 sati. Parkiranje na opštim i javnim parkiralištima 31. decembra će se naplaćivati do 15 sati, a na Badnji dan do 16 časova. 1. i 2. dana 2016. i na Božić javno-komunalno preduzeće Parking servis neće raditi, pa će parkiranje biti besplatno. Nadležni u vodovodu, energetici i elektrošumadiji kažu da će svi potrošači tokom praznika biti uredno snabdeveni vodom, električnom energijom i toplotnom energijom i da za sada nema planiranih isključenja. Za eventualne kvarove na mreži dežuraće posebne terenske ekipe. Većina prodajnih objekata, trgovinskih radnji i tržnih centara u Kragujevcu biće zatvoreno 1. i 7. januara, dok će ostalih dana raditi uobičajeno. Dragstori, Stanovo i Bresnica radit će non stop i za vreme praznika.